Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran. Kao i svakog petka, pozdravljam vas, Radomir Cirilović iz studija televizije Kanal 9. Nadam se da smo živi i zdravi, što većem broju. Juče, nažalost, mi je preminuo drugar, doktor pravnih nauka Denis Perinčić, koji inače bio gost u par navrata kod mene ovde u emisiji Otvoreni ekran. Nažalost, otišao je u svojoj 59. godini kao posledica korone. Neka nas to upozori da zaista moramo čuvati jedne druge. Život teče, moramo dalje. Tema večerašnje emisije je život pod vodom. A moj uvaženi gost je ronilac Vladimir Gvozdenović, kojem se zahvaljam što je došao u moju emisiju. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer svima. Ja se nadam da će ova emisija pobuditi pažnju obzirom na njenu specifičnost. Šta rade to ronioci? Kakva je tu situacija? Kakav je život pod vodom? Večeras će nam jednom, što kažu, prijatnom razgovoru, nadam se, Vladimir Gvozdenović objasniti. Otac mu je iz Crne Gore, pa su svako leto bili na moru, tako da je kao dete razvio veliku ljubav prema moru i vodi. Vodi uopšte. Prvi zaron je, kao i svako dete, napravio sa maskom i disaljkom, da bi sa pravom ronilačkom opravom zaronio sa 9 godina. Da li je tačno da ste imali već od 9 godina? Da, 9 godina, kada sam prvi put se spustio sa opremom. Ne znam kakvi su zakoni bili onda, ali sada je dozvoljeno čak sa 8 u bazenu do 2 metra i sa 10 da može sertifikacija. Ali ne znam kakvi su zakoni onda bili, ali su me spustili. Pa kakva je ta oprema bila? Pa ništa se nije razlikovala puno, mislim sad je puno novija i bezbednija i sigurnija, kako bi se reklo, a iskreno ne mogu ni da se sećam kako je bilo. Pa gde ste zaronili? U Crne Gori. Gde je u Crne Gori? U Budvi. U Budvi? Da. Eto. Jeste li tako počeli da se bavite ronjenjem? Pa nis... Šta vas je povuklo? Aha, pa od uvek je to ostalo u meni ono. I stalno sam nešto razmišljao o tome i gledao emisije i informisao se koliko sam mogao ono vreme kada nije bilo interneta. Da bih 2010. otišao da radim na kruzere, na turističke brodove, gde sam već imao priliku da kao turista posetim neka mesta gde je to industrija. I gde sam opet krenuo kao prvi put ono da ronim. Da sam prvi moj kurs, taj Open Water Diver, završio u Americi. Sledeća dva sam završio u Hondurasu i Dive Master sam postao u Meksiku. To je prvi profesionalni nivo. Dakle, profesionalno ronjenje se bavite faktičko 2013. Da, godine. Da, da, sam postao profesionalac. Kako ste u Meksiku završili? Da, da, da. Je li to inače prvi, kažete, profesionalni nivo u rekreativnom ronjenju po padi... Padi asocijacija ronilačkih instruktora, jedna od najvećih na svetu, koja pokriva više od 70% tržišta i svetskih sertifikacija. Dive Master je prvi profesionalni nivo ili vođa ronjenja, što bi se reklo kod nas. Instruktor ronjenja ste postali, znači, 2017. godine na Malti. I koje sada imate zvanje? Sad sam Padi IDC staff instruktor. Znači, prevedite to našim gledalcima koliko je moguće približiti. Znači, ja sam instruktor na instruktorskim kursevima koji zajedno sa kurs direktorom uče nove instruktore kako da uče nove polaznike, u stvari instruktor kandidate koji će postati budući instruktori. Dakle, reklo bi se visoka funkcija u toj branši. Da, da, da. Fali mi još dve do kraja. Bravo. Radite kao instruktor ronjenja u ronjačkom klubu Danubius iz Novog Sada. Da, u Novom Sadu, da. Koliko je zainteresovan za ronjačke kursove u Novom Sadu, a koliko u Srbiji postoji interesovanje za ovaj sport, koji nije samo to, već i nekim slučajima i profesija kasnije? Po nekima je profesija i način života, mogu to isto da dodam. Velika je zainteresovanost, mnogo ljudi nam se javlja, ali, nažalost, zbog ove situacije kakva je, nemamo pristupa bazenima. Ali smo u nekim pregovorima da to promenimo, da nađemo neko mesto gde će ljudi biti obavešteni, gde ćemo nastaviti da radimo sa ronilačkim kursevima u budućnosti. Kažete mi nešto o ronjenju, ajde da kažem tako, komercijalnom. Komercijalno ronjenje, pa to je, da, time se isto bavim, mislim, to mi je profesija. Zaposlen sam ovde u Novom Sadu u firmi koja se zove Pro Industri,
gde radimo, to su podvodni radovi, gde radimo na celoj teritoriji Srbije, zavisno za šta nas angažuju. Mislim, nema, nikad nije isto, tako da... Faktor rizika? Pa, rizik je visok, ali su mere bezbednosti uvek na mestu. I visoke su mere bezbednosti. I utreniranost. I utreniranost, da, naravno. Sa koliko godina deca mogu početi da treniraju i po završetku kog kursa bivaju sertifikovane radi stimulisanja za dalje napredovanje u ronjenju? Prvo što može da se uradi, to se zove bubble maker. To se radi s decom od 8 do 10 godina, do maksimalne dubine od 2 metra. Znači, radi se samo u bazenima. Posle, znači, napunjene 10. godine može da se odradi junior open water ili junior ronilac otvorenih voda, gde rade malte ne isto kao i ovi pravi, mislim od 14 plus godina, ali njima je limit do 12 metara uz vođu ronjenja. Mogu biti sertifikovani. I automatski kad napune 14 godina, postaju, skida im se taj junior prefiks. Znači mogu da do 18 metara posle. U sklopu kluba, osim kurseva, video sam da organizujete i ronilačke ekskurzije i u Srbiji i u inostranstvu. Da, naravno. Kada ćete objaviti plan i program ekskurzija za ovu godinu? Već se... Obzirom da imamo otežavajuću okolost koji pokreta koronavirusa. Da, naravno, ove godine smo se bazirali u Srbiji. Biće Bela crkva u maju. Biće Perućac u junu i još će biti par ekskurzija, samo ne znam tačno datume, treba da ih formiramo. Biće Zaovine, možda Rgotsko jezero ili ako nađemo još na neku lokaciju, lako ćemo se, mislim, pripremiti sve i napraviti ponudu. Gospodine Vladimire, ronili ste u Jadranu, Mediteranu, Atlantiku i Karibskom moru. Dakle, u Crnoj Gori, Sloveniji, Hrvatskoj, Grčkoj, Turskoj, Saint Martin, Honduras, Belize, Meksiko, Kajmanska ostrava, Saba, gde još? Šta je još ostalo od ovoliko nabrijanih destinacija? Uvek je dobro otići negde, novo, gde se vidi nešto. Ja sam sad u nekoj fazi istraživanja nekih manje atraktivnih mesta. To sam čuo i to sam hteo posebno da razgovaramo kasnije. Kažete mi samo, obzirom na ovako jedan impozantan, što kažu, deo sveta, gde ste zaista zaronili koje kuda, imate ogromno iskustvo. Koliko je to sati, na primjer, provedeno? Ne znam, stvarno. Ja sam prestao davno i da upisujem moje zarone u karnet, tako da stvarno nemam predstavu koliko sati sam proveo dole i koliko sam uopšte zarone imao. Da li ronite i u slatkim vodama? Da li je? Da li ronite i u slatkim vodama? Da, ronimo, naravno, ronimo po jezerima i rekama ovde u Srbiji, u inostranstvu čak isto, recimo Bledsko jezero je jako prelepo za ronjenje, Zaovine su isto jako lepe za ronjenje, imaju i dubine gde možemo da radimo i napredne kurseve na njima. Koja je dubina bila najveća što se tiče vašeg zarona? Pa, pošto sam instruktor rekreativnog ronjenja, idem do 40 metara dalje preko toga. Mi ni ne preporučujemo drugima da idu, bez ako ne rade neko tehničko ronjenje ili komercijalno itd. itd. S obzirom da je zemaljska kugla pokrivena sa 71% vode, možemo samo da zamislimo koliko je podmorje zanimljivo i fascinantno i šta sve ima dole. Kako bi našim gledalcima koji nikad nisu ronili opisali ovu drugu dimenziju i drugi svet? Ta druga dimenzija je bukvalno druga dimenzija, drugi svet. Kad siđete dole, recimo na karibskim grebenima, kao da siđete u akvariju, gde je sve živo oko vas. Razno razne vrste ovih riba, šarenih, korali, morski puževi, svega, bukvalno, ono, ne znate gde ćete pre da pogledate. Kakav je osjećaj? Osjećaj je predivan. Kao, ne znam kako sad da opišem, stvarno, ali... Teško je tu impresiju preneti. Pa, teško je, ja vidim ljudima, ono, kad izađu pa im oči ovako, ono, wow, bukvalno wow.
kad su videli ili spoznali da mogu da dišu pod vodom i videli ribu koja je, ne znam, par metara dugačka, recimo ova Nurse Shark, koja je ova grebenska Aikula biljoed, koja je prošla pored nje, ono... Koliko ih uznemiravate? Pa, probudili, bi se reklo. Koje more je po lepoti i bogatstvu živog sveta na vas ostavilo najjači utisak? Pa, Karipsko more. Zbog mnogo vrsta raznih životinja, ajde tako da kažem, u podmorju i zbog lepeze, boja i biodiverzitet dole, uopšte je fascinanta. Ono treba vidjeti. Jel snimate to sve? Pa snimali smo, naravno, ali uvek neko drugi snima, pošto kao vođa ronjenja ili kao instruktor na kursu, nama je zabranjeno da snimamo, jer moramo svu pažnju da držimo na studentima ili na roniocima sertifikovanih kojih vodimo. Pa oni već tu imaju te kamere profesionalne, GoPro i ostale, i onda oni prave snimke. Pri tome otkrivate sigurno neka nova živa bića. Pa desi se, to nam se desilo u Crnoj Gori 2015. kad smo pronašli jednu novu vrstu morskog puža. To je nudibrančija vrsta i onda on je, ne znam kako sam ga opišem, i uglavnom smo prijavili biologiju mora. I dolaze tu svakake imigracije i dolaze invazione vrste, evo recimo riba lav je primećena u Grčkoj do pre na 2 godine, koja je baš invazione vrste, a ona je poznata da živi u toplim vodama. Ali eto, nekako si je našla svoj put do Mediterane. Ronili ste sa različitim vrstama morskih pasa. Jesam, da. Prvi susret sa Bik Aikulom imali ste u Meksiku 2013. godine. I sa grebenskim Aikulama na St. Martinu. Da. Opišite nam to. Da li je tada svaki zaron u otvorenoj vodi bio praćen prisutom morskih pasa i na koje Aikule ste nailazili? Koliko su radoznali i kakav je osjećaj biti u njihovoj blizini? To nam dočarajte na nešto. Prvi moj kontakt sa morskim psima je bilo 2013. u Playa del Carmen u Meksiku, gde oni imaju jedno mesto, oni ga zovu Shark Hotel, kao hotel za morske pse. I tamo ih hrane i imaju organizovane zarone. I tu se morski te bika i kule, morski psi se ukupljaju. I oni se spuste dole, hrane, mi idemo, znači parove, se spuštamo dole na kolena, nemamo nikakvu interakciju, ne smeš da diraš, nego ruke u stelu i gledaš. I one tu prolaze oko tebe, ti njihovi vođi ili ti hranioci morskih pasa ih vade iz ove kontejnera, im daju ribu. I one su bukvalno svuda oko tebe, bude ih i po 20-ak. To je turistički dosta diglo to mesto, naročito za ronioce. Proces izranjanja je malo drugačiji nego obično, pošto idemo gore uspravno i ne zadržavamo se gore na površini, jer može da se zabuni, jer Aikule, morski psi tačnije, napadaju na površini svoj plen. A ne dole? Većinom. Znači, ljudi najviše stradaju na površini. Retko kad se desi da ronioc nastrada od Aikule. Koje su preventivne mere prilikom izranjanja? Pa ništa, izronili smo, nismo se zadržavali na površini, već smo se odmah na merdevine od broda i direkt na brod smo se, nismo ono bukvalno legli na površinu, pa ipak nije ono. A tako i pažljivo se spuštate, koliko sam razumio. Tako se pažljivo i spuštamo, sve kontrolisano. Sigurno ne bez razloga ne držite ruke uza sebe. Da, uza sebe, da ne bi slučajno možda da je pipneš ili nešto, njoj se ne svidi, ipak je to morski pas. Da iritirate na neki način. A na St. Martinu, kada god smo vodili sertifikovane ronioce na otvoreno more, na te grebene ili na olupine, koje su tamo par ima pod vodom, uvek se pojavili ta crnorepa, grebenska Aikula ili Oceanic Black Tip Shark i siva grebenska Aikula ili Grey Shark. I onda jako su radoznale kad vide ronioce, prolaze oko nas, možda se deseti prođe na pola metra i onda je nama pala ideja da napravimo specijalnost koja već postoji u toj našoj asocijaciji PADI, zove se Aware Shark Conservation. Znači da se konzervacija, očuvanje morskih pasa. I onda smo ljude upoznavali zašto su morski psi potrebni našim morama i okeanima zbog balansa ekosistema pod vodom. Kažete našim gledalcima,
Pa recimo, kao što imamo vukove u prirodi, koji se bave lovom, love, da se neke vrste obično ne bi namnožile i one održavaju taj balans pod vodom. Jer su oni ultimativni predatori, neke vrste, pošto ajkula ima oko 500 vrsta, 500 vrsta različitih ajkula na svetu. Toliko? Da, a godišnje se oko milion, ako ne čak i 100 miliona ajkula se izlovi. I to sad kroz te, kroz ta predavanja i dizanje svesti ljudi da se to malo ispreči. Jer su one jako potrebne biodiverzitetu. Ali još uvek nisu ugrožena vrsta? Ili koja vrsta ajkula najviše ugrožena? Neke jesu, pa sad to se zavisi od regije. Njima nije bitno, recimo u par navrata smo videli ono da su bačene ajkule bez repova. Znači neko ih je uhvatio u mrežu, sekao repove i bacio nazad. Zbog supe. Sad je to moguće? Da, da. Kakvi smo to ljudi? Po. Kakvi. Nažalost, svega ima. I koje su posledice? Pa, ako te uhvate, uhapsete. Sad ne znam kakvi su zakoni, to sve zavisi od lokalnih zakona, od zemlje do zemlje. Za samo ajkulu, koja je posledica bez repa? Po, ona je uginula. Odmah uginula? Po, odmah, ne može da pliva. Ali ona je, recimo, bela ajkula nikad ne staje. Ona pliva ceo svoj život. Pa što su ga vratili uopšte? Što su ga vratili? Pa ne znam šta će da ih neko ne vidi, neko su ih bacili samo u vodu. Prosto nevjerovatno. Eto kakav smo narod, mislim, bez obzira u kom delu sveta. Da, da. Imali ste kurs na kome ste učili ronioce kako da se ponašaju u prisutu morskih pasa i koliko su morski psi važni za more i okeane, objasnili ste sada. Šta biste u vezi sa tim, s tom edukacijom, najvažnije istakli, na primjer, našim gledalcima da nešto otprilike vi? Pa, njih se nekako generalno ne treba ni plašiti, naravno, mora da bude neka doza straha, ali to je nešto veličanstveno kada se nađeš, da vam ne kažem oči u oči, ali nađeš se pored, recimo, morskog psa. Čak meni jednom dana želja da odemo da pokušamo da ronimo sa ovim belim ajkulama u Južnu Afriku, ono u kavezima što se ide. Vladimir, usudili bi se to da radi? Da, naravno. Svaka čast. Samo da se sredi malo ova situacija, pa ćemo vidjeti kakve su mogućnosti. Da li ste u svojoj ronilačkoj karijeri nekada doživjeli neprijatnost ili neku neobičnu situaciju, obzirom na iskustvo koje imate? Hvala Bogu nisam. Bilo je nekih sitnih. To je bilo kad se ljudi igraju s ovim inflatorom od kompenzatora plovnosti, tako nekih sitnih stvari, ali ništa ozbiljno, hvala Bogu. Ja bih predložio da realizatoru da objavimo telefon, pa da nam se gledalci uključe, da postave pitanje, daju svoj komentar. Mislim da je interesantna emisija, odnosno tema koju smo večeras odabrali sa našim gostom Vladimirom koje obrađujemo. Pa molim realizatora da objavi kontakt telefon. Dragi gledalci, izvolite, javite se, postavite pitanje, dajte svoj komentar ili eventualno imate možda i vi neka iskustva u vezi sa predmetnom temom. Nailazili ste na razne vrste pod vodom i kako kažete da je najupečatljivija bila pernata morska zvezda koju ste u dva navrata videli u Hrvatskoj i u Istri, je li tako? Da, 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 u Istri. Na koje ste još zanimljive i neobične vrste naišli pod vodom, osim puža koje ste spomenuli? Pa da, još jedna druga vrsta puža, zove se španski plesač. On nije baš onako da se često viđa. Desilo mi se u par navrata da sam ga video. Sada si kako ko ima sreće. Ta pernata morska zvezda je ostavila najveći utisak na mene, jer to je iz porodice Crinoida. To je jedna od najstarijih živih pića na planeti. Bilo je razno raznih vrsta riba. Možete opisati koja je veličina, kako je zavljena? Pa ova je bila veličina kao moja šaka. I ona kada pleše, ona kada plovi, mislim, kada se kreće, ona kao da pleše. To ovako idu te njihove, kao morska zvezda, ali to je kao pero napravljeno. I onda ona radi i to je stvarno veličanstveno videti pod vodom. Još neke? Pa riba, list, morske raže, onda ovaj, kako se ona, kod nas ja mislim zove golub, zove se spotted eagle ray. To sam je vidio u Meksiku, na Karibima, ona ima raspon. Izgleda da imamo gledalce, molio bih vas da uključite gledalce. Molim realizatora da uključe gledalce.
Telefon zvoni. Izvinjavam se. Ona ima raspon krila, možda dođe do 2 metra. I ona bukvalno kao da leti pod vodom. I ogromna je. I ono je baš prelepo videti. I imao sam prilike da s raznim vrsta jagulja. Najinteresantnije su one što žive u pesku. Što izađu ovako gore i čim se opasnost, ona se vrati. I onda bukvalno izgledaju kao bašta. Kao da je nešto niklo i kako nešto najeđe, one upadaju nazad. I zato se zovu Garden Eels. Kao baštenske jagulje. Dakle, to je... Da. Molim realizatora da obrati na pažnju na gledalce koji pokušavaju da nas dobiju. Interesantno je da su vam olupine sve zanimljivije. Ne. Navedite nam neke najinteresantnije na kojima ste ronili i šta ste sve videli pod vodom. Po olupine, Jadran je bogat na ovim olupinama. Jel imamo gledalce? Dobro večer. Dobro večer, jel imamo gledalce? Nema. Zvonio je telefon, zato pitam. Daj izvolite. Zbog prvog i drugog svetskog rata koji se dešavao na ovim teritorijama, pa ima dosta brodova koji su dole završili. Ronili smo tamo u Žanjicama i na Jazu, ima Tihan i Oreste, to su jedan parobrod, drugi je bojni brod. Ima Patrolac 11, recimo u Žanjicama, koji je isto dobar, lep je zaroniti, na pristojnoj dubini od 18 metara. U Hrvatskoj smo ronili Linu, to je teretni brod iz Prvog svetskog rata koji se nasukao. Na Karibima sam ronio razno razne minolovce koji su spušteni u svrhe ronjenja i ronio sam kargo brodove koji su potonuli zbog nekih meni nepoznatih okolnosti. Mislim, kargo brode, on je ogroman. I ti brodovi koji potonu, oni postanu, tamo se nastanjuju nove vrste, oni postanu novi grebeni. I može mnogo toga da se vidi u njima. Jer su mnoge vrste našle sebi utočište na njima. I tamo žive. Da. Korali se pojavljaju, rastu na njima i sve. Ima bukvalno ribe koje čuvaju svoje teritorije i to je njihovo, ovo je njihovo, ovo je njihovo. Svako ima svoje odaljenje. Svako ima, bukvalno. Kažete, kako to izgleda kada sve to polako obilazite? Naravno morate sa pažnjom, jer postoji mogućnost da dođe do... Da, naravno. Ipak je to, ko zna od kada i u kakvom je stanju. Pa, to moraju da budu ronioci već koji imaju završenu ili sa nama uče tu specijalnost za olupine. To je znači ulazak u olupine koje se radi posebnim procedurama. Pa pre toga moraš da imaš bar neki određen broj zarona, da imaš iskustva da bi mogao da radiš, jer tu je najbitnija je plovnost, da nisi klaustrofobičan. Posebno ulazimo, znači učemo kanap sa sobom. Radimo što manje pokrete, da ne bi zbog te rđe, to se silt, ne znam kako se, recimo ta podvodna prašina, da tako nazovem, se digne i u momentu izgubiš, ne znaš gde si. Orientaciju, baš sam to mislio, da. Orientaciju, nema šanse da bi znao gde si. Nosi se... Imamo gledalce. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, uključite se, pražem. Slušamo vas, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Evo da pozdravim Vladimira. Hvala, hvala. Pričajte, nemojte obraćati... Da ga preporučim za svakog novog polaznika koji je zainteresovan za kurs. Ja sam imao tu sreću da me on uči da ronim i bilo je fenomenalno iskustvo. Kume, ti možeš da potvrdiš. Hvala, kume. Jes, tako je. Svaka čast, eto, drago nam je da ste se javili. Hvala vam na preporuci. Hvala, izvolite. Da, posebne način ulaska i prolaska kroz olupine. Prva olupina mora da bude istražena, da bi znali gde idemo u kom pravcu. Moramo da imamo... Ko je istražuje? Neko je već ranije bio... Neko je već ranije istražio. I dao je sve informacije... Pa informacije, obično se nacrta plan. I onda se kuda može da se ide, ima skica, da, naravno. I snima kako je moguće dole da se snima. Da, naravno. Vučemo konop sa sobom da znamo kako da se vratimo, pošto ima mnogo tih zatvorenih prostorija gde nema
ne dolazi uopšte svetlost. To je interesantno, kako se snalazite u tim katakombama? Nosimo lampe sa nama i vučemo taj kanap. Znači, to ćemo kad vidimo da je dosta, nazad po kanapu. Ali ga vezujemo ga na što više mesta, mislim vezujemo, samo ga kačimo, da bi u slučaju, pošto to je metal, to je rđa, i može da ga preseče u tom slučaju, onda... Ste u problemu. Da. Ali gledamo da se to ne desi. I veoma je bitna uigranost tima. Naravno, uvek mora da se vodi računa jedan u drugom. Uvek imamo rezervne, recimo, baterijske lampe. U slučaju da jedna ne stane da radi, druga može da radi i eto tako. Ste imali nekih neprijatnih situacija ili... Što kažu, bliski susret sa opasnošću. Nisam, hvala Bogu. Eto, a druge kolege, šta njihovo iskustvo govori? Pa sad nešto, ne znam da je bilo prevelikih nekih slučajeva, ali mi to gledamo da se to što bezbednije uradi. I sam priprema, tok ronjenja i završetak ronjenja, kursevi, sve da se odradi što bezbednije. Sve se elaborira pre toga, kako, na koji način, znači napravimo briefing, šta, kako, gde, koji i to. Znači uvek se ide u parovima, imamo određene signale koje koristimo pod vodom, pitamo je li u redu, da li u redu, koliko ima vazduha itd. itd. I svake određene vrste riba imaju svoje znakove. Kad im pokažeš tamo, recimo ovo je riba lav. Ovo je kornjača. Da, i tako se faktički sporazume? Da, faktički se da, mislim, u nekim govornim znacima se sporazume. Ko vrši procenu rizika? Pa procenu rizika zavisno... Izgleda da imamo gledalca. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite, uključeni ste u program. Više, samo bih voleo ako bi moglo malo da se objasni nešto oko samih kurseva, gde se mogu završiti kursevi... koji kursevi se postoje i tako dalje. Doćemo do toga, hvala vam na predlogu. Koji kursevi se postoje i kako se mogu završiti, to ćete na kraju dodati instrukciju. Hvala vam, dragi gledalci, što ste se javili. Prvo što kažu da Vladimir objasni sve ove interesantne pojave, a svakako da to je veoma bitno, naravno na kraju ćemo ove emisije to da saopštimo. Svaka ronilačka lokacija ima svoj neki, recimo, nazovite bezbednosni rizik, a na te dublje, recimo, moraju da imaju određeni nivo sertifikacija koji mogu da idu na ove pliće, znači mogu početnici. Sve je zavisno od dubine i da li je struja velika, ne uvodimo ih kroz tunele neke, pošto uvek mora da bude otvoreno iznad glave. To uopšte ne radimo. To je drugačiji sistem, to je pećinsko ronjenje, što je sasvim druga priča. I veoma je opasno. I tu moraju da budu zaista specijalisti. Tu moraš biti baš specijalista za ovaj pećinsko ronjenje. Kažete, na kojoj dubini uglavnom se nalaze ti brodovine? Pa sve zavisi, neki mogu da budu 10, 15, 20 metara, neki su na 40, neki su i dublje. Ali ove što su te lokacije što su prisutne za ronioce, tu su, ajde recimo da bude prosek nekih 20-ak između 20 i 25 metara. Trenutno ste u istraživanju manje poznatih i popularnih lokacija. Jedna od njih koja je zanimljiva je mesto Kataj u Turskoj, na samoj granici sa Sirijom, gde se nalaze dve olupine francuskih brodova iz perioda Prvog svetskog rata, kao i pećine određene. Pa to su, da, to su kaverne. Kada planirate ovu misiju i koliko je ona opasna? Pa, planiranje misije sada ništa ne znamo još, zbog situacije kakva je. Mada Turska je bila otvorena prošlo leto. Uopšte ne bih rekao da je opasno. Na kojoj dubini se nalaze? Jedna je na 27 metara, druga je na 38 metara. Znači, ronioci sa naprednim kursevima bi mogli da idu. Što se tiče samih pećina? Pa, to su kaverne, koliko sam ja njih razumeo, pošto sam bio u kontaktu sa turskim roniocima odande. I onda su me oni ispričali, da sam ja malo istraživao po internetu. To su kaverne, oni zapecici, kako sad objasnim, nije bukvalno, to se uđe unutra, vidi se, možda nešto ima zanimljivo. Znači, isto i to treba vidjeti pod vodom. A kažete mi, ko će to sve da isfinansira? Kako, na koji način? Pa mi to napravimo ekskurziju, vidimo cene karata, cene hotela, pa formiramo cenu i kao turistička agencija, malte ne, da kažem.
Tokom prošlog leta ronili ste u Srbiji na jezerima, organizovali ste ekskurzije na jezeru Zaovine i prethodnih godina. U par navrata ronili ste i na Bledskom jezeru. Da, tako. Koja su to mesta gde još niste ronili, a imate želju? Pa, moji drugari iz kluba, oni su ronili na maltene svim jezerima ovde u Srbiji, pošto ja nisam ni bio ovde. Ja sam tek pre jedno par godina prvi put krenuo da ronim u Slatkoj vodi. Planiramo Perućac, Rgotsko jezero, mislim, jezera koje će nam pružiti vidljivost. Dobru vidljivost, da se ono, Zaovine su po meni onako najbolje. Hajde sada ovo gledalac što nas je podsjetio, da ne zaboravimo, da kažete kako se mogu zainteresovano obratiti, dajte sve potpune informacije što se tiče Novog Sada. Ronilački klub Danubius iz Novog Sada, možete nas naći na Instagramu i na Facebooku, radimo kurseve ronjenja po PADI asocijaciji, radimo sve kurseve mi možemo da odradimo do asistenta instruktora. Znači, prvi kurs je Open Water Diver, drugi je gde ste do 18 metara, drugi je Advance, znači napredni ronilac gde možete do 40 metara, što je i granica rekreativnog ronjenja. Posle toga ide spasilački ronilac, dive master i asistent instruktor. Ali to treba vremena i mnogo učenja da bi se iskustva... Koliko sati, kad mogu da se jave, gde? Mogu da se jave, ima broj telefona je dat tamo i na Facebook i na Instagram stranici. Javit će vam se neko, možete pustiti i poruku i bit ćete obavešteni u momentu. Čim se vidi, bit će vam sve javljeno ono i... Gospodine Vlado, verujem da naše gledalce zanima komercijalno ronjenje. Ajde malo da posvetimo pažnje do kraja emisije i tom delu. Jer uvek ljudi međusobno kad razgovaraju, onda se baš zaista čude kako sve se to odvija. Zato sam i dao naziv ove emisije Život pod vodom. Život pod vodom. Kažete, na primjer, kakva je situacija? Vi, osim ronioci koji rade profesionalno, u smislu komercijalno da obavljaju određeni posao, oni moraju biti stručni i da imaju znanja iz drugih oblasti, odnosno drugih zanata, da i tako nazove. Pa dobro, moraš biti spretan. Kao prvo, jesi ti profesionalni ronilac, ali ti sad kad siđeš dole i treba nešto da radiš, možda naučiš. I onda vremenom naučiš kako sve to ide i posle kad stekneš dovoljno iskustva, nema nikakvih problema. Znači, bukvalno ti daju, ne znam, u mraku da spojiš dva dela sa šrafom ili tome slično. I opet i to neka vrsta vežbe. Kažete mi, nešto smo pričali pre ove emisije, što se tiče, na primjer, u Beogradu, na Savi, gde je ti bunari, pa sad dole šta se dešava, kako se to odvija, spuštaju vas, odnosno ronioce u korpama? Da, spuštaju nas u korpama i mi se posle spustimo normalno. I šta se dolje dešava, šta se dolje radi? Pa radimo inspekciju, čišćenja, zatvaranja. Za vidljivost je jako dobra i tako da. Tako da se nesmetano sve može uraditi? Ne, nesmetano može sve da se uradi. Koje su profesionalne bolesti, da upoznate naše gledalce? Najčešće je, dobro, može se desi azotna narkoza, koja se desi na određenim dubinama ako se duže ostane, ali ona nije toliko opasna, ali najopasnije su dekompresiona bolest i dekompresiono oboljenje. Znači, kada se azot krene širi po našim tkivima i u krvi, onda se stvaraju problemi. I onda stvarno mora se potražiti pomoć, recimo Instituta za hiperbaričnu medicinu, hiperbarične komore, sve zavisi koji je stepen oboljenja ili bolesti. Usled čega to nastaje? Nastaje usred pretjeranog gomilanja azota u organizmu, pre svega u tkivima. Je li to individualna stvar, zavisi od ronioca? Pa može da se da, jer svako ima drugačije, kako kažem, karakteristike. Da, da, da. Može i da se čak desi da si ti vodio računa i išao po pravilima i da ti se desi glavobolj, bolovi određeni. I onda ti se ne preporučuje da roniš jedno vreme i da posjetiš specijalistu. I naravno da su specijalistički pregledi tu dosta rigorozni. Jesu. Morate biti potpuno zdravi. Naravno. I da zdravo živite, što kažu, bez nekih većih poroka koji mogu da... Da, naravno.
Što se tiče drugih radova, gde ronioci najviše još imaju što se tiče komercijalnog ronjenja? Komercijalnog ronjenja? Pa, kod nas u Srbiji ima posla? Srbiji, pa ima onako, nije baš... Samo nisu naravno plaćeni kao što su plaćeni na zapadu. Da, naravno. Pa preko ima, to su bilo na tim naftnim platformama, gore u Škotskoj su na nekim školjkama radili, to su malo veće dubine. Uvek ima, po celom svetu ima, recimo u zalivu tamo, u Persijskom zalivu, tamo ima baš Irak, Kuvajt, tamo dosta idu da rade. Jeste vi imali priliku kad ste išli preko da radite ove poslove? Pa bilo je slično, recimo dizali smo neke, pravili smo ove vezove za čamce, oni tritonske, od tritone, oni blokovi, smo ih premeštali s jedne strane na drugu, vadili smo motore s potopljenih čamaca i tome slično. Recimo da se to nazovu podvodni radovi. Da, svakako. Da nije ono ronjenje i zabave. Što se tiče kontrole mostova i tako dalje, i raznih drugih objekata koji... Pa bude, zavisi kad nazovu, radimo inspekcije i snimanje. I onda snimimo, onda oni vide kakvo je stanje i planiramo sledeći korak. Što se tiče samih kurseva, možete malo tu da pojasnite našim gledalcima, da približite kako se oni odvijaju, baš što se tiče dece, na primjer, uzrasta? Početni kurs, taj Open Water Diver ili Junior Open Water Diver, on traje 8 časova, što bi rekli, kao školskih, ali mi to podelimo u više dana. Na bazenu odradimo taj praktični deo, to su vežbe, recimo, kako uđe voda u masku, kako da se iščisti voda iz maske, kako u slučaju da regulator ispadne iz usta, kako da vratimo regulator. Moraju da upoznaju opremu koju će koristiti i moraju sami da malo steknu samopouzdanje pod vodom, da bi se osjećali slobodno. To vidite posle određeno, kao detetu kad date vozi bicikli, pa polako skidate točkove. I onda vidite koliko su oni postali samostalni posle određenog broja časova, gde još postoji, imamo teoretski deo, gde se uči iz knjige, iz snimaka, gde se rade kvizove, pošto se taj kurs sastoji iz 5 poglavlja. Imamo 5 poglavlja, znači što ćemo raditi praktičnih i teoretskih, ima 4 kviza koje odrade umeđu vremenu u toku kursa i na kraju kursa odrade finalni ispit koji sastoji od 50 pitanja. Koje sve to što su do sada radili je spomenuto. I kad to završe, onda ih mi sertifikujemo sliku, pre padi slao kartice ove plastične, sada zbog smanjenja, zbog zagađenja, ajde da kažem, da bi smanjili zagađenje plastike u svetu, skine se aplikacija u kojoj imate karticu vašu sa vašom slikom. Kako one praktično obuku imaju? Koji je vremenski period i kako polažu? Termine smo imali na bazenu na Spensu, utorkom i četvrtkom, i to smo imali 4 nedelje, tako. Utorak, četvrtak, i onda se ponedeljkom se nađemo, odradimo kviz. Pojasnite šta znači kviz? Pa, recimo, odradili smo... To neki test? Da, ajde, tako da kažem. Dobro, dobro, koristili termine koji su... Odradili su prvo poglavlje, i onda mi odrade, recimo, taj test iz prvog poglavlja. Onda radimo drugo poglavlje, pa mi odrade test iz drugog. I onda sve kad se to završi, onda sva ta pitanja se, sad zavisi koji je izvukao, koju verziju, onda sva ta pitanja i sve to što su radili do sada moraju da odgovaraju na... I 12 i po, mislim 75 moraju da imaju. Poena? Da, 75%. A procenata? Da, da. Znači 13 ne mogu da umanu. Sigurno ste rigorozni pri ocenjivanju, jel to je ozbiljno? Pa ne mogu ja da ih... Recimo, kada radimo kvizove... Mislim, nije to privatna škola, da sad da ih poklanjate. Recimo, zato imamo te kvizove, ajde da kažem, te male ispite, gde ako nešto pogreše, tu možemo odmah da ispravimo. I onda im objasnim šta, zašto je, zašto to nije tačan odgovor, objasnim šta je tačan odgovor. Da, da, bitno je da nauče, a ne da nabubaju. Imamo gledalce, čini mi se. Izvolite, dobro večer. Zvonio je telefon, ne znam da li ste uključeni u program.
Nije uspeo dobiti vezu, nema veze. Dakle, i onda kad položi teorijski deo? Teorijski deo, mi ih sertifikujemo i... Pa praktično, kako se odvija praktično? A, praktični deo, pa prvo se skupimo na bazenu, vidimo opremu. Mislim da dočaramo našim gledalcima, odnosno deci naše zainteresovanje. Veličinu opreme, prvo moramo da odredimo koji će šta... Vlado, samo da vam kažem, prvo je moj unuk pitao deda kad će biti emisija sa Ronijancem. Ja sam rekao večeras i on sigurno je gleda. A ja znam da je on već obavestio svoje drugare da gledaju. Pa zbog njih isto da malo pojasnim. Da, mislim, prvo ćemo napraviti jedan sastanak pre svega, onda ću im objasniti i uvesti ih u celu priču šta ćemo da radimo. Onda ćemo se naći na bazenu, gde će svako dobiti svoj deo opreme koji će da proba i onda će krenuti da uči već za šta određeni deo opreme služi. Naučit će sam da je sastavi, sam da je rastavi, proba da se obukuje, pošto uvek ide se u parovima, da obukuje jedan drug, da pomognu jedan drugom. I polako onda uz sve te vežbe koje ćemo da raditi na površini vode i pod vodom, oni će sticati neko znanje i sigurnost. Tako da, s decom je najlakše, mogu da priznam. Da, to su ozbiljni treninzi za buduće, što kaže. Oni upijaju sve i onda nema problema. Vi to naravno odmah vidite ko je predisponiran da nas sutra dobro. Da, jači i slabiji, naravno, u svakoj, kao i u svemu. Kao i u svemu što se primeti, da li ima dovoljno volju ili hrabrost, što kaže. Da, naravno. Ipak za ronijaca treba da bude osoba sa nekim specifičnim karakteristikama u odnosu na nas neke, koji to ne posjedujemo. Tako, ali treba imati malo neku dozu ludila, što bih rekla. Aj, tako da kažem. Kao što mi postoji fobija, što kaže od visine, zatvornog prostora i tako dalje. Znači, idu li naravno na lekarski pregled pre toga? Da, odrade nam sada po zakonu o ronjenju u Srbiji, moraju da nam odrade lekarski pregled i doktor da im dozvolu da mogu da se upuste u ronjenje. I taj lekarski važi godinu dana. Kažete mi, Vlado, obzirom da su naši zakonski propisi dosta problematični u svim oblastima skoro, kakva je situacija, kako je zakonska regulativa, baš što se tiče ronjenja, je li to regulisano na način kako je to u zemljama Evrope ili savremenog sveta koji ima iskustvo? Ne, to je svuda drugačije. Jel te? To sve zavisi od zemlje do zemlje. Zakoni... Imate li neke primetbe ili možete li dati dobro? Pa nema nešto, nisam ni upoznat ovde, iskreno da budem. Da. Preko je to sve mnogo onako isređenije. Recimo, ulazite u te marine parkove, što oni zovu na te gorebene, vi dobijate onu narukvicu kao za ulazak u zoološki vrt ili lupak sada negde tako, zabranjeno nošenje rukavica, zabranjeno nošenje noža, da ne bi neko poneo koral neki kući, zvezdu i slično. Što kod nas na Jadranu nema, nažalost. Znači, nema te kontrole, nema te... Pa slabo, ako ima, ja ne znam nigde, nisam nikad ni čuo da je bilo. Znači, u svemu smo na neki način aljkavi na ovim prostorima, ne samo u Srbiji, nego u... Pa, da, naravno. Recimo, vidite olupine brodova koji su puni mreža, koje su ostale, a u mrežama mrtva riba. Tako nađete? Da, da. Ali to na našem moru? Da, ovo je bilo na Jadranu. Da kažemo Jadransko more, ali bilo je našo. Pa ovde, gde god sam bio u tim, da kažem na Karibima, to je zabranjeno. Zabranjeno je puštanje mreže. Ribolov je sasvim na drugačiji način se radi, nema bacanja dinamita i tome slično. Što je praksa kod nas, da kažem. Oko Mamule smo radili čišćenje podmorja za biologiju mora 2015. Smo u jednom, bilo oko 200 metara mreže. Ne znam koliko kila ribe je bilo. Strašno. I to je ostalo, to im je otpalo i ostalo. Vrše isto sa mrtvim ribama unutra i to smo vadili isto. Evo smeća da ne pričam. Znači, zašto životne sredine i pod morem, pod vodom, kakva je situacija? Boris, Institut za biologiju u Crnoj Gori, tačnije, on se baš bori što se toga tiče, ali ne možeš biti svuda. Ne možeš sve ni videti, nažalno. Kao i reke naše. Pa, kao i reke naše, naravno, da. Zato smo negde propisali, kaže, zabranjeno bacati otpad u more, kad se
a mi nemamo more. Mislio sam na Dunav. Da, oni u Dunav. Da. Kakva je situacija što se tiče reka? Jeste imali prilike da ronite što se tiče Dunava? Da, imao sam. Vjerojatno naši gledalci zanima od prilike kakva nam je, kakvo nam je rečno korito, imate... Pa peskovito. Dobro, to znam, ali što se tiče ovog dela, što kažem, Novi Sad i okolina, uzvodno i nizvodno... Pa ne znam, ono, vidljivost je, ajde, donekle može i da se vidi, tok reke je jako brz, tako da baš i onda izbjegavamo da radimo ta neka rekreativna ronjenja. Ovo što sam ja ronio, radim u sklopu posla koji radi. Da, kažete mi kako je dole stanje, obzirom da imamo dosta eksploatacije što se tiče peska i... Pa ovaj deo gde sam ja ronio bio bez problema, nisam ništa video loše, da kažem tako. Je li ona matica što mi zovemo, kako se one pojavljuju, vrtlozi? Pa nije ih bilo, hvala Bogu. Obično, ja znam u moje vreme, kada sam bio dete, nažalost, na kamenjaru mnogo se njih podavilo u tim maticama. Pa učete i... I kako taj levak, u stvari, on izgleda? Možete našim gledalcima to malo približati? Pa imao sam prilike jednom, ali to je bila cev. Cev je bila i gde se, kako je išao tok reke, krenula da se pravi, ja sam pokušao da zaronim. Uspeo sam do nekih možda 2 metra, ali onda krenula da me diže gore i krenula da me diže da me okreće. Znači, ja moram da se zustavim i onda polako da... Ali na prvišu nije lepo, okrećete. Ali nije lepo kad se nađemo u situaciji... Da, naravno, ja sam se tako malo kroz šalu rekao. Što kao profesionalci, ali se tiče, što kažu nas, plivača običnih, amatera, kada dođemo u takvu situaciju... Pa može i tok vode isto da te odvuče negde, jer naše breke su dosta jake. Jake, brze tokove imaju. Da, da. Je li redko ko se, što kažu, izvuko iz Dunava, kada, nažalost, dođe do te situacije i svake godine mnogo proguta? Ne, nažalost. I uglavnom se dave plivači, je li tako? Naravno. To je neko pravilo nepisano. On neko ne zna da plije, on se boji. Imamo li gledalaca ili samo zvoni telefon onako? Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Hteo bih da pozdravim vašeg gosta, da kažem da je izuzetan prijatelj pre svega i vrstan profesionalac u svakom poslu i hteo bih da ga pitam u kojim vodama ne bi želao da vajroni ni po kojoj ceni. Hvala, prijatelj. Hvala što ste javili, čuli ste. U kojim vodama ne bih želeo da... Ronim po nipu koju cenu. Ne znam. Nisam više razmišljao o tome, iskreno da bude. Nisam nikako. Ja bih vrlo brzo objasnio da je u mnogim. Mnogim, da, da. Pa dobro sad. A naravno vi... Stvarno nisam nije razmišljao o tome, ne znam. Nemam predstavu. Eto, postoji pitanje na koje i moji gosti ne mogu da odgovore. Nemojte postaviti više tako neprijatne pitanje. Šalim vas. Hvala vam što ste se javili. Čini mi se da imamo nekog na vezi. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Poštovanje. Veliki pozdrav za vašeg gosta Vladimira. Hvala. Petar iz Gradišta zove. Jedno pitanje za Vladimira, da li ronjenje iziskuje neke posebne fizičke pripreme, neke treninge i da li mu je draže ronjenje u slatkim vodama, odnosno mutnim ili u bistrim vodama. I da li je imao nekih neprijatnih situacija, odnosno što je prouzrokovao u njemu neki strah ili tako neke nezgodne situacije. To je to. Dobro. Hvala vam što se javili. Čuli ste vjerojatno šta je. Da. Pa, naravno da je lepše roniti u morima i okeanima gde je mnogo veće vidljivosti i gde mnogo ima više da se vidi. Ček, pitao je što je za... Sebe še još pitao. Pa, da li ste imali neke neprijatne situacije? Da, neprijatne situacije, ali već sam na to odgovorio, nisam, hvala Bogu, nisam i nadam se da ih neću imati. Da, pripreme za kurs, pa nema nekih posebnih priprema, ali samo ronjenje iziskuje mnogo trošenja organizma, znači opet bar u nekoj formi trebalo bi da se bude, jer može lako da dođe, recimo, najčešće grčevi da se pojave. Pošto kad radite nogama, peraja, opet je to neki položaj i, kako kažemo, ovaj... Otpor. Otpor koji se do sad niste radili i usred preteranog, recimo, plivanja s perajama može se desi grčevi razno. Vi, naravno, morate da održavate kondiciju. Pa, održavamo ronjeći.
Ronajci. Da, da, da. Ako ima još neko da se jave, evo, pred kraju smo emisije, u stvari već 2 minuta je proteklo. Imate li nešto na kraju, gospodine Vladimire, da poručite našim gledalcima? Pa, ako budu, ako žele da pokušaju, kajem rekao sam nek jave Ronilački klub Danubius, pa ćemo ih, drage volje, primiti i pustiti da rone, da vidim kako će im se svideti. I tebi želim da se zahvalim što si me pozvao da malo podelim moje iskustva gledalcima. Meni je izuzetno zadovoljstvo što sam uspeo da vas dozovem, da tako da kažem, obzirom da se poznajemo, bez obzira, da. Ajde, večeras smo bili vis-a-vis, da. Što kažu, a mogli smo i na Pertu, dakle, naravno. Ja na kraju moram da kažem da naši gledalci znaju, eto, mali je svet, da, ja sam mu nedavno doznao da se ovim poslom bavite, ajte, već sam navikao, pa, da. Međutim, ja sam poznao vašeg oca i majku, koji su predivni ljudi bili, jedna hvala. Kombinacija jednog predivnog, časnog Crnogorca i jedne predivne dade, dame, bačvanke, kako bi naše. Da, da, da. Tako da, nije se moglo ni očekivati da ti budeš drugačiji nego plemeniti. Hvala ti puno. Kao roditelji. Ja moram večeras da spomenem te velike ljude, tako da, eto, svet je mali. Naravno, da. Nadam se da ćemo imati prilike još da razgovaramo na ovu temu. Ja poštujem uvijek i predlogi za emisiju i gostiju, osim gostiju i predlog mojih gledalaca. Tako da, ukoliko vas budu tražili, odnosno budu te tražili, nadam se da ću se odazvati. Hvala. Dragi gledalci, eto, ja bi sa ovim zaključio emisiju. Dragi gledalci, bila je ova emisija na temu Život pod vodom i moj uvaženi gost Vladimir Gvozdenović, ronilac sa iskustvom, sa licencom. Nadam se da ste zadovoljni sa večerašnjom emisijom, sa realizacijom, sa načinom kako smo prišli o ovoj neobičnoj temi i da smo, eto, još nešto, što kažu, doznali što nismo do sada imali informaciju. Što uvek samo da pričamo o problemima, možemo pričati i o lepšim stvarima. Želim laku noć, prijatno vikend i u zdravlju da se gledamo sledećeg petka. Čuvajte se, čuvajmo se, jednim drugima smo najpotrebni. Laku noć i prijatno, hvala Vladimire. Hvala vama, laku noć i prijatno.